meni onoga ko živi za ljudi. Cenim onoga ko živi da bi učio. Nažalost, živim u zemlji gde je kultura na poslednjem mestu. Sve više se obraća pažnje na koje kakve programe koje i nisu toliko kulturnog značaja. Ja želim to da promenim. Da se više kulture, da se više obrazovanih ljudi. Nažalost, u današnjoj našoj državi obrazovani kulturni ljudi koji imaju šta da kažu, koji imaju da prenesu neko znanje, samo su pod tepikom i ne mogu da iskažu svoje znanje, nemaju nikakav podsticaj. Ja želim da to promenim, ali ne mogu samo ja, to mora većina da učini. Zbog čega? I u medijima se sve više obraća pažnje na ljude koji nisu obrazovani. Zašto? Ako krenemo od sebe, samo možemo, ako nas većina ustane i kaže... Jako. Zato ustanimo svi zajedno, čitajmo, obrazujmo se, jer samo tako možemo da promenimo svet.